Koronavirus je postao endemski, što znači da se toliko proširio da je jedino rešenje vakcinacija, jer ko ne stekne imunitet na ovaj način steći će ga infekcijom, kažu stručnjaci. O trima dostupnim vakcinama mnogo je polemike. Korisnici i zaposleni u gerontološkom centru u Mataruškoj banji, kao i deo zaposlenih opšte bolnice Studenica, primili su vakcinu nemačkog proizvođača Pfizer i BioNTech. U Kraljevu je u toku masovna imunizacija kineskom vakcinom Sinopharm, a u toku ove nedelje očekuje se ruska vakcina Sputnik. Mogućnost izbora je pred vama, a koju vakcinu je najbolje primiti zavisi od vašeg zdravstvenog stanja, te na ovo pitanje je najbolje odgovoriti u konsultaciji sa izabranim lekarom. Ako pričamo koja je vakcina najbezbednija u smislu opterećenja hroničnim bolestima, onda je svakako Sinopharm baš najbezbednija. Sama činjenica da je ona registrovana od treće godine starosti, jedina registrovana i za decu i da nema starosno ograničenje gornje, govori o njenoj bezbednosti. Ona je za u nekoliko manje efikasna, ali tu efikasnost, to je vrlo relativno. Efikasnost, kad kažemo da je manja, to ne znači da ona manje mnogo štiti od ostalih vakcina, već znači da procenat ljudi koji uopšte ne, ajde najplastičnije da dočaramo, ona štiti oko 70%. To znači da od 100 ljudi koji se vakcinišu, 70 neće dobiti nikakve simptome. Od ovih 30, za koje ne znači da će oni dobiti koronu, nego će dobiti blage oblike korone, dovoljno blage da neće biti životno ugroženi sigurno i da sigurno neće imati teške oblike gde će zaglaviti daleko bilo na respiratoru i slično, nego će od tih 30 koji će se zaraziti, 25 imati vrlo blage simptome, možda njih 5 srednje simptome i to je to. Dok ostale vakcine garantuju 90% da neće doći do zaraze, a da svega 10 ljudi će se zaraziti i opet pričamo o blagim simptomima. Za one koji su koronavirus preboleli, bez obzira na kliničku sliku, najbolje rešenje je kineska Sinopharm vakcina, kaže dr. Šekler. Ova vakcina je inaktivisana, odnosno mrtva, što dalje znači da za onog koji je koronu preboleo, odnosno imao živ virus, Sinopharm je idealno rešenje, jer će izazvati najbolji mogući imuni odgovor, a osoba će biti u potpunosti zaštićena. Ona jeste inaktivisana i manje efikasna baš zbog toga što ubrizgava, odnosno u organizam dospeva samo mrtav virus. Ukoliko je neko preboleo, pa pre toga imao živ virus, onda je odgovor na ovu mrtvu vakcinu još jači, mnogo jači. Tako da će oni koji su preboleli, čak i blage simptome, kineskom vakcinom dobiti vrhunsku zaštitu. U toku ove nedelje očekuje se da u Kraljevo stignu i određene doze Sputnik vakcine. U medijima se u proteklih par dana govori o tome da rusku vakcinu ne bi trebalo da prime lica starija od 65 godina, jer istraživanja za ovu starosnu grupu nisu vršena. O tome da li je ova informacija tačna ili ne, govori dr. Šekler. Sputnik 5 je istraživan na starijima od 60, ali fajl i vakcine koje su stigle ovde još pre, ja mislim, mjeseci po možda i više, u tom trenutku je rađena studija i oni su dostavili ono što su imali pre toga do 60. Posle toga, odnosno negde u periodu posle nove godine, u Rusiji je Sputnik dozvoljen, završeno istraživanje na starijima od 60 godina i on trenutno u Rusiji se koristi za starije. I sad je ovde ispao tehnički problem. Ista je vakcina i ona koja je poslata kao uzorak pre dva meseca i sada ova koja treba da stigne, a ispada da je papir umeđu vremenu promenjen, ali taj papir je stari i sad je tu tehnički problem. Po meni je to moglo da se reši, jednostavno samo se zameni ta jedna stranica i gotovo, jer kupuješ istu vakcinu. Potpuno je ista i sad u jednom trenutku nije za starije od 60, a u jednom trenutku jeste. Znači, u Rusiji ona već registrovana i prošla kliničko ispitivanje, tako da nema razloga da se tu pravi sad neki veliki tehnički problem, po meni. Vakcinisanje protiv korone se nikako ne preporučuje trudnicama i dojiljama, jer prosto, što je negde i logično, nikakva istraživanja nisu vršena. Osobama koje planiraju potomstvo, vakcina neće niti može izazvati bilo kakav problem, odnosno do steriliteta ne može doći, o čemu je također bilo reči. Zaključujemo, vakcinu treba da primimo svi, jer ona je jedino rešenje epidemije koje traje i traje, koju najbolje je odlučiti u dogovoru sa izabranim lekarom. Ali svaka je dobrodošla.